mislim da smo još imali ko šta gdje. Da, bre, ja sam prije put vozila tima to putem. Šta problem? Šta problem? Gdje sam ja? Šta, ko beže od nas? Ko beže? Ko beže od nas? Ko beže? Pa, Filip, Jacks i ovaj drugi. Beže? Ne, ja sam pa... Dobro. No comment. Ne mogu što me... Aj, kako sam zapela, dobro. Čekaj, čekaj, ja idem prvo po nekako. Andrija! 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 Ti si pravi čovjek za mene, baby doll. Ma što ovaj pasma? Plave dečko, plav je kao san, vodi avanture ceo dan, plavo nebo zuji iznad nas, miriše sam na letni dan. Veruj mi, posle one radionice znam svaku pesmu.